Jedan od predavača na nedavno održanoj Tvitomaniji je bio i Istok Pavlović. On se smatra jednim od pionira internet preduzetništva u Srbiji sa nekoliko vrlo uspešnih projekata iza sebe. Takođe, on je jedan od začetnika viralnog reklamiranja na ovim prostorima. Osnovna ideja viralnog marketinga jeste da imate nešto što je ljudima jako interesantno, gde je skrivena neka reklamna poruka, a ljudi ono to šire jednim drugima jer im je zanimljivo. Na taj način vi dobijate besplatno veliki broj pregleda poruke koju hoćete prenesete kroz preporuku od prijatelja do prijatelja. Najbolji primer uspešne kampanje su svakako sajt Vesti Srbije, koji je startovao 1. aprila 2009. i za samo dva dana došao do cifre od 500.000 jedinstvenih poseta. Mi smo 2009. godine, čini mi se, organizovali viralnu kampanju Vesti Srbija, gde smo napravili sajt na kojem je svako mogao da napravi lažnu vest za svog prijatelja. Ukuca ime i prezime čoveka, Petar Petrović, konobar iz Jagodine, pronađen tu i tu sa rekordnom dozom alkohola, na primer. I to je bilo nešto kao preteča ovog Newsneta, znači lažne vesti, ali koje je svako mogao da napravi za nekog svog drugara i da objavi na Facebooku ili na nekom drugom mediju. I ljudima je to bilo jako interesantno. Za prvi dan lansiranja dobili smo 500.000 poseta i na taj način smo promovisali naš sajt Tračara.com. Osnovna prednost viralnog marketinga je u tome što je mnogo jeftinije za produkciju, to jest za plasiranje. Da bi se poruka proširila do nekog velikog broja ljudi, najčešće nije potrebno nikakvo ulaganje. Mana je u tome što jako retko te stvari uspeju. Realno jedna od 10 viralnih kampanja zaista uspe, bude jako popularna, 3 bude onako poluuspešne i 6 bude neuspešne. Tako da problem je u tome što je verovatnoć uspeha najmanje izvesna od svih form marketinga, ali ako uspe, onda se dobije najveći mogući rezultat za najmanje uloženog novca. Iako je Istok Pavlović aktivan na nekoliko društvenih mreža, najviše koristi Twitter, kako za poslovne, tako i za privatne svrhe. Konkretno, što se tiče poslovnih svrha, više puta mi je Twitter pomogao da dođem do nekih kontakata sa ljudima koje ne bih ili nikako ili jako teško našao preko klasičnih kanala komunikacije. Jednostavno, vi dok pozovete samo 10 ljudi da ih pitate da li znaju čoveka nekog iz ove ili one firme ili da li znaju neku informaciju, ode vam ceo dan. Na Twitteru je dovoljno samo da postavite jedan tweet i javit ću vam se u rekordnom roku nekoliko ljudi koji sigurno znaju osobu koja vam treba ili informaciju koja vam je potrebna.